Thank you.
Как ты знал, что я? Как не знал? Гурзиади, витамины. Гурзиади, витамины. Ты можешь сюда едет витамины. Сурчин. А я влево и белый штуфли. Что за штуфли? Ako pogledaj, ako bi se korist.
Bravo, partija!
Polako, polako! Pa idemo ga na ovo.
Go!
Ajmo,
Dobro, dobro. Sad će stati, sad će stati, sad će stati, sad će stati, sad će gore. Gde su ti ovdje? Ti će ovdje. Bravo. Ide, ide! Ajde, ej. Bravo, bre. Uvite igrača. Lako. Ajde, malo stanite, tako smirite, jer inače ne moram primiti ovo. Ovo je igrača! Šta je ovo igrača? Ovo! Leđa, leđa, leđa! Ajde! Ajde, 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 ajde! Bravo, bravo! Neđe mali! Bravo mali, bravo! Neđe malo! Ovi gledali sam. Znači, Delić je sam se kaš. Bravo! Sveđa mama! Da daj ga! Tako je bre, tako je bre! Tako, brate mi! Bravo, Pićo! Sirko, sad opada, Sirko! Priđi malo, plavi, priđi malo! Daj, loptu, jebem joj, majko. Da ne dobijaju sve lopte u sredini, priđi malo! Bravo, bravo. A, sada je bio 3 metra, brate, da vidiš tu si. A on se mjeti. Tu si, brate, vidiš. Da, da, da. Sada, baš je on se. Čini mi se da nisam vidio. Ja, bio mnogo. Samo je dan pođa. Nikako da je u sredinu ovim sredinu. Ovo je nabije glavu u zemlju i samo zavar. Bravo, Bane! Sunce, kako ti Stani kod lopte, tako, stani kod lopte! Ja moram govoriti, da kako.
Fiće 16 slova, gdje ne kažu. Da bude Fiće slova. Fiće. Ajmo, kako je? Idi Ken, vuci u 16. A bre, lakše malo, tačno to davaj. Imao si vremena. Ovo je se zaletio po
Ajde,
Peder nije. Nije, nije, što nije, nije. A, dobro ste sretio, ja je vas poživio. Jedna karta sam se glasno glasno, se da možda. Sađi ti ispred, ej! Ne, ti se zvedi. Pisa! Aj! Polako, Luka, polako, kome je dobro! Možete samo da ne udarate ga. Deče, deče, ne golo rada. Drže, to je kapitan, drže! Solira se dvije. Evo, kada ide? Evo sad počinu. 3 minuta, ajte. Zvuče penal. Ono linij izgleda. Ne može sporije, ne možete vratiti. Ej, brate mili. Pa je. Antara, pazi sad, Antara, glava, sad razmišljaj. Ja se kudem zvolim.
možete da panelo. Bravo, Bane, bravo. Hajde, hajde. Više trče sa kao što je jedni igrač manje. Bože, kad igramo igrače njemu. Gledaj, evo go.
Offside sudija, offside sudija. Ovdje nema.
A zavrlo je drugo jer nema neko tamo drugo. Kako je? Nije dom. Aha, aha, nisi dom. Nije dom, ne ti kreš. Ođe sad će deci. Nije dom. Ođe sad će deci. Sad da uči vedno, pa to je. Bravo! Evo, ne. Ajde, ajde, ajde! Piće da tamo nije pao. Rekao da se ne sikireš. Nabavio se pao kad su prelezao. Evo ljudi, ovo je samo kupio. Kupio u gradu sliku, rekao sam ti. Možda imam, možda. Idi sale, idi sale! Šta si čekao, kude došao? Dobro, Rane, dobro! Dobro, Rane! Ja si imam moj unutra, prije. Da, da, da. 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 Hajde živan sad da dobro. Hajde. Bravo. Ja. Bravo. Te jebem. Što se mi nervirao kad se ovdje nerviraju? Pa jesu. I to pravo sam. Daj, kakve su to lopte, jebote. Ajde bre, šta djele žutu pičku materu bre. Eto! Samo preko noge. Ne, nije, nije, nije. Ono mogo, i ovaj samo preko noge. Naravno, bio je faul, ali je bio za žuti. Nije ga ono sad
Bespotrebno. Posle! Njega dobija! Hajmo izađi! Ajde! Ajde, Sirko! Idi sam do kraja! Ne! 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 Ne
Ajmo Raković, damo gol! Aj Rakoviću, bre! Ulazi u pičku! Aj Ne suš kralu to malo, šta? Ajmo stalo, ajmo rako! Razumno šta, vraćaš mi penalti zato što to vozi iz dvojke pjece, šta? Vidite, što ne pusti ono? Jebo, ti što sam povijek! Ajde, bej! Ovo je poludio su njim. Jebo, ti strži dojel, bej! Daj me, jebote, jedno ti isti šutiraju i nećemo nikad gola. Potre, futbol. Zedu je da bo šutira to, deset ljudi. Nije ni pozicija, Ken, jebao se. Voda 15 godina imaš posao. Dobra je pozicija bila, lepa pozicija. Sa linije je bila. Bravo, Pičo! Bravo, Pime, bravo, Pime! Bravo, Pičo! Tako će tata častiti. Ajde pravi, nije gotovo, ajde bre pravi. Da ste pustili bre, sve njima bre. Bravo, Sale, tvoja. Hvala je život! Da se sve ostvani čele plavi, nagazi loptu plavi! Nije gotovo! Tri igrača samo tri igrače proti razne. Bravo, Topi! Да, каза, как он может.
Hajde, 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 h
No, no, jajde, naša! Okej, stale, hajde! Stale, stale, stale! Ode deset, hajde! Stale, Što da? Kao ne uči što da. Najde vozi. Ja druži je! Hajde gule! Bravo, Dane, bravo! Sirka i sedmica, što ne vidim.
Da, pa tri igrača vas razvlače tuda po terenu, jebate vam. Pa da vezam, meni dvojica uopšte ne igra. Bravo. Pa tri igrača. Ovaj napali tri igrača i ovaj vozovi po terenu. I ova trojka im priključi se. Bravo, Nikola! Bravo! Bravo! Dobro, dobro. Dobro, hajde. Tu, tu. Hajde, pravi! Kreni još 3 minuta, nije gotovo, hajde! Bila loptica, koba, koba. Hajde malo pasove, to odbinije, bre, drže malo, hajde! Bravo, Alej! Bravo, Kriti, hajde! Šta je sad? Čuli, Nikola, čuli. Pusti je malo.
Ajde, 2-1,